Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Hronike. Visoke temperature ne pogoduju ni životinjama, zato iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe imaju savjete za sve poljoprivrednike. Sedenća pod nazivom Sačuvajmo narodni jezik održana je sinoć u čitaonici Narodne biblioteke. Ovom prilikom vidjet ćemo u narednim minutima i iskustva i doživlje. Tradicionalna manifestacija pod nazivom Rafting na Niševi bit će održana u subotu. Ostanite sa nama, na početku gledamo najvažnije vesti. U toku izgradnja kanalizacione i zamena vodovodne mreže u selu Izvor. Izdvojena sredstva iz gradskog budžeta za sanaciju krova zgrade u ulici Branka Radičevića. Pirot od danas do kraja nedelje, prestonica folklora. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Od pre nekoliko godina selo Izvor je u sistemu pirotskog vodovoda, čime je rešen problem sa pijećom vodom u ovoj mesnoj zajednici. U toku su radovi na izgradnji kanalizacione mreže. Radove su danas obišli gradonačelnik Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. U Izvoru izgradnja kanalizacione, a istovremeno i zamena vodovodne mreže. Veliki kapitalni projekat koji selo Izvor nije skoro imalo. Značaj kanalizacione i nove vodovodne mreže je preveliki u svakom slučaju. Imamo puno problema sa otpadnim vodama, imamo problema sa vodovodnom mrežom koja je stara i dotrajala, sa česnim kvarovima. Ova investicija pokriva sve te nedostatke. Ekipe pirotskog vodovoda do sada su uradile 600 metara kanalizacione mreže, a uskoro se očekuju i prvi priključci. Dužina po projektu je nekde oko 5 km, vrednost čitavog projekta je oko 80 miliona dinara, računujući naravno i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje je već završeno. I to je ono što je osnovni zadatak nama ovde. Znači već smo nekde oko 600 metara kanalizacione mreže uradili, a paralelno s tim menjamo i vodovodnu mrežu. Znači želja nam je da kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovodne kanalizacije ovo selo dobije tamo do sledeće godine. Na ovaj način unapređuje se kvalitet života meštana ovog sela koje broji oko 230 domaćinstava. Uvođenjem nove vodovodne mreže, nove kanalizacione mreže, rekonstrukcijom puta, pre nekoliko dana smo otvorili i novu školu sa ekipom emisije sa Tamorom u akciji. Mislim da Izvor ima potpuno novi izgled i pristojni kvalitet za život u ovom selu. Pozivam ljude da ovde ostanu, da se vrate. Pričali smo malo i sa meštanima. Podatak da ima 30 đaka u seoskoj školi je vrlo zadovoljavajući i ja sam siguran da ćemo na taj način sprečiti da iz sela koje je samo par kilometara od grada ljudi odlaze u grad, nego da žive i rade ovde na svojim imanjima i da njihova imanja napreduju na njihovu radost i na našu korist. Vasić dodaje da će naredne godine biti kompletno zamenjen asfalt u selu i da se za to već radi potrebna projektna dokumentacija. Posledice nevremena koje je nedavno zahvatilo Pirot najvidljivije su na zgradi u ulici Branka Radičevića. Za sanaciju ove štete izdvojena su sredstva iz gradskog budžeta. Za sanaciju štete na krovu u ulici Branka Radičevića iz gradskog budžeta izdvojeno je 1.400.000 dinara. Prema rečima gradonačelnika Vladana Vasića, to je oko 2/3 sredstava potrebnih za sanaciju, a preostali iznos treba da obezbedi stambena zajednica. Da mi formalno pravno nemamo obavezu da pomognemo tim ljudima, ali iz toga razloga što je ugrožena bezbednost, zdravlje ljudi, čak i bezbednost prolaznika, mi smo doneli odluku da pomognemo ovoj stambenoj zajednici. Cena štete je procenjena na negde blizu 2 miliona dinara, možda čak nešto i više, a mi smo pomogli sa skoro 2/3, znači 1.400.000 dinara ćemo uplatiti stambenoj zajednici, a molim stanare
pre svega ljude koji žive u potkrovlju, dakle u nadogradnji, da imaju razumevanja i sve ostale, zato što je to u interesu čitave zgrade da prikupe preostali novac i da što je moguće pre, dok traje ovo lepo vreme, saniraju svoj krov. Mislim da na taj način pokazujemo odgovornost prema građanima i da smo spremni da vršimo i prevenciju, ali ako dođe do štete i sanaciju štete. Jedan od stanara iz nadograđenog dela, Nenad Kostić, kaže da je ova pomoć značajna. Svakako hvala im što su da odvojili te pare. Verovatno i mi moramo nešto da doplatimo, ali koliko čujem pristojne pare su dali. E sad jurimo za opravku sa upravnikom. Našli smo firmu iz Pirota, MK Grupa Ivana Kostova, koja je spremna da odrade limarske delove, ali u celom gradu nema slobodnih tesara. I sad jurimo tesare, tako da evo i apel gledalcima, ako ima tesara nekih, da se jave MK grupi da odrade oni svoj deo i ovi posle da polože limove i da pokrijemo to. U suštini ti limari imaju 2-3 dana, dakle nije to strašno, nego su problem ovi pre njih koji treba da postave tu konstrukciju. Prvi koji je rekao za nedelju dana je tek slobodan. Načelnik odeljenja za stambeno-komunalne poslove Gradske uprave Pirot Zoran Krstić kaže da se u ovakvim situacijama vidi značaj izdvajanja za investiciono održavanje zgrada. Ovo već sad spada, znači, u to neko investiciono održavanje i zbog toga se ta sredstva prikupljuju da bi se u takvim nekim situacijama i reagovalo. Osnovno po meni je, znači, neko se odluči na kolektivno stanovanje, neko se odluči na individualno stanovanje. Kad se radi o individualnom stanju, onda taj pojedinac, vlasnik stambene zgrade, odlučuje i on sam izvršava to. Kad se radi o kolektivnom stanovanju, normalno je da mora da postoje neke norma i pravila po kojima će se postupiti, a to je da se odlučuje na predlog upravnika zgrade koji donosi program šestogodišnji, ovaj šestomesečni, jednogodišnji i tako dalje, gde ga usvajaju sami stanari sa 50% glasova. Ili ako se radi o nadgradnji sada, potrebna je dvotrećinska većina i tako dalje. Znači, postoje neke norme i pravila, ali je bitno da svi stanari učestvuju i da izdvajaju određena sredstva kako bi se i kod tekućeg održavanja i kod investicionog održavanja imala odgovarajuća sredstva. Dalji poslovi oko sanacije, javne nabavke i izbor izvođača radova u nadležnosti su stambene zajednice. Međunarodni folklorni festival 15. po redu počinje večeras i trajaće do 10. avgusta. Koncerti su na Omladinskom stadionu i svake večere počinju u 20 sati. Na ovom festivalu učestvuje 7 ansambala. Vidjet ćemo kakve su iskustva i utisci ansambla iz Francuske. Sa njima je razgovarala koleginica Biljana Marinko. Mi smo, kao što si rekao, u predivnom ambijentu kompleksa Nišavska dolina i sa nama su članice folklornog ansambla iz Francuske, ali tu je sa nama i Isidora Aleksić iz Doma kulture, koja će nam pomoći da, naravno, prevodi, da čujemo kakvi su oni, što kažeš, prvi utisci s obzirom da su stigli juče. Evo, počet ćemo prvo od vas. Recite nam kako se zovete i da li ste prvi put u Srbiji? Comment tu t'appelles, c'est votre première fois en Serbie? Je m'appelle Marine et alors c'est la première fois que personnellement je viens en Serbie, mais la Capoulière, le groupe dans lequel je danse, n'est jamais venu en Serbie non plus. Zove se Marine i ovo joj je prvi put da dođe sa ansamblom u Srbiju, ali lično nije prvi put. Kakvi su prvi utisci? Quel sont vos premières impressions? C'est très joli. On aime beaucoup. On a traversé la Serbie en bus et c'est très joli, c'est très vert. Il y a beaucoup de champs et voilà. Kaže da je lepo i da su prošli kroz Srbiju i da su videli mnogo zelenila i da je sve tako zeleno. Niste možda videli puno u Pirotu, s obzirom da ste tek juče stigli i da vas danas očekuje deo programa obilaska grada, ali ovako prvi utisci što se tiče Pirota, kakvi su? Quel son vos premier impression de Pirot? Pirot a l'air très sympa, c'est joli, on a visité hier. Qu'est-ce que tu dis? Il y a beaucoup de vie. Il y a beaucoup de vie, c'est même le soir à 21h, il y avait des gens dehors, c'est sympa.
kaže da je živ grad i da ima dosta ljudi uveče kasno. Hvala. Sada ćemo vas pitati kako se vi zovete. Komandita prelazi. Je m'appelle Josephine. Josephine. Da li ste vi prvi put u Srbiji u Pirotu? Ti je en Serbie pour la première fois. Oui, c'est la première fois que je viens en Serbie. Da, to je prvi put u Srbiji. Juče ste stigli, verujem da ste probali i pirotsku kuhinju koja je vrlo autentična i poznata. Kako vam se dopadaju pirotski specijaliteti? Vous avez goûté la cuisine serbe, ça vous plaît? Non, pas encore. Nije još probala. Dobro, očekuje vas danas dobar program i raspored kada ćete biti u prilici da probate neke od pirotskih brendova kao što su pirotska peglana, kobasica i kačkavalj. Ali da se vratimo na folklorni festival, recite nam šta će vaš ansambl, kakve koreografije izvesti večeras i narednih dana? Kelko koreografije vozale danse? On va danser plusieurs chorégraphies qui sont toutes très différentes. Dans l'ensemble, ce sont des scènes de vie de l'époque du 19e siècle dans le sud de la France. Kaže da imaju širok program, da su sve to različite koreografije i da igraju koreografije koje potiču iz srednjeg veka. Hvala, proći ćemo sada i do treće članice. Recite nam vi, kakve su vaši utisci? Verujem da učestvujete i na drugim festivalima u drugim zemljama, učestvujete i u programima u svojoj zemlji. Kakvi su utisci i koliko su vama važne i ta druženja i ti nastupi? Vous êtes allé dans quel pays, un festival? Avec le groupe? Oui. Alors l'année dernière on était en Angleterre, sinon on a fait la Turquie, le Canada, la Hongrie, le Portugal, l'Espagne, on va un peu partout en fait. Kaže da su dosta putovali i da su išli prošle godine u Kanadu, u Englesku i u Tursku, da su posetili čak i Portugaliju i eto. Da li ste vi dolazili ranije u Srbiju ili u Pirot? Vous avez déjà été à Pirot? Non, c'est la première fois. Ovo je prvi put. Odlično, hvala. Eto, Denise, kratko smo čuli s obzirom da su učesnici stigli juče negde oko podneva, nisu još uvek, znači programi počinju praktično tek danas. U programu je i obilazak kulturno-istorijskih spomenika, okoline, kao što smo pomenuli i ti si rekao da probaju pirotske brendove, a ono što sve očekuje jeste večeras otvaranje 15. po redu Međunarodnog folklornog festivala u 20 časova na Omladinskom stadionu. Kao što smo čuli juče u najavama i na konferenciji za medije Doma kulture, festival će otvoriti gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i ono što je važno za posetioce jeste najava da će i ove godine kao i ranijih godina karta za ulazak biti 50, da kažemo, simboličnih dinara, tako da eto, ono što nas još očekuje što je važno za Piroćance jeste i defile koji je vrlo uvek posećen od hotela Sinkom preko Golemog mosta i gradskog trga do Omladinskog stadiona i tako da mi pozivamo i ovoga puta Piroćance, vreme je lepo da izađemo večeras u šetnju na ulice i da pogledamo naše prijatelje sada već koji će učestvovati na ovom folklornom festivalu. Visoke dnevne temperature utiču i na životinje. Savetodavac Poljoprivredne stručne službe Zoran Nikolić kaže da goveda spadaju u grupu životinja koja lakše podnosi niske nego visoke temperature. Visoke dnevne letnje temperature mogu uticati na proizvodnju mleka, kažu stručnjaci. Možda zvuči malo nelogično, ali goveda generalno spadaju u grupu životinja koja mnogo lakše podnose niske nego visoke temperature. Prema podacima, čim temperatura pređe 25 stepeni naviše, govorimo o temperaturi vazduha, već to može da ima uticaja na proizvodnju mleka, ali ne treba pričati izdvojeno o temperaturi. Temperaturu, odnosno kako mi kažemo mikroklimu u staji, treba razmatrati sa stanovišta vlage
sadržaja vlage u vazduhu u staji, jer ta dva parametra izuzetno bitno mogu da utiču zajedno. Čak po nekima i do 30% može da poremeti proizvodnju mleka, može da utiče i na plodnost kod krava, kaže više struko štetne posljedice ako se to ne izreguliše. Da bi se izbegle posljedice u vidu manje količine mleka, potrebna je primjena određenih mera u prostorijama u kojima borave životinje. A osnovno je da se prvo životinjama obezbedi dovoljno vode za napajanje. Normalno, gdje god ima pojilicu u objektu, to je na neki način i regulisano. O kvalitetu vode ne bi govorili, to se podrazumeva da je to kvalitet vode koju i mi pijemo. Tamo gdje nema pojilica, gdje se napajaju iz kofe ili na neki drugi način, treba mnogo češće nuditi stoci, odnosno kravama, vodu za napajanje nego što je to bila praksa u nekom drugom delu godine. Znači, kad god da se iskoristi svaka prilika kad se uđe u objekat da se kravama ponudi voda. To je prvi način. Drugo, svakako treba iskoristiti sve raspoložive otvore na objektu da se napravi jedna dobra ventilacija, jedna izmena, kontinuirana izmena, stalna izmena vazduha u objektu, da se na neki način smanji ta temperatura. Ako prirodni otvori nisu dovoljni, normalno, tu se ugrađuju se ventilatori. I na kraju, kao najbolji način možda, to je raslađivanje putem raspršivača vode iznad hranidbenog stola, kako mi to kažemo, odnosno iznad jastala za hranjenje životinja. Postavljaju se cevi sa vodom koja se raspršuje u finu maglu, koja dodatno raslađuje, izuzetno prijatno raslađuje životinje. S tim što u takvim slučajima treba voditi račun, opet pominjemo, o vlažnosti vazduha u objektima, da se opet ne poremeti taj drugi deo, to je vlaga u objektu. Ističe da je optimalna temperatura za proizvodnju mleka kod krava između 12 i 15 stepeni. Iz preduzeća Sanit MM iz Niša obaveštavaju građane da će 9. augusta od 5 sati i 30 minuta obaviti treći tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na zelenim javnim površinama u gradu. Pozivaju građane da u vreme tretmana ne borave na ovim lokacijama, niti da izvode kućne ljubimce. Pčelari se obaveštavaju da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. U slučaju lošeg vremena tretman se odlaže za prvi naredni dan kada vremenske prilike to dozvole. Na Sedenči sačuvajmo narodni jezik koji je održan u čitaonici Narodne biblioteke sinoć. Čitani su tekstovi na dijalektu. Druženje je organizovao Centar za dnevne aktivnosti starijih Crvenog krsta Pirot. Koordinatorka centra Svetlana Pop-Krstić kaže da je za ovo veče odabrano delo i stvaralaštvo Dragoljuba Zlatkovića i njegova knjiga Duma, jer je reč o autoru koji je dao veliki doprinos da se duh i govor pirotskog kraja sačuva od zaborava. Toliko su misli, reči, stihovi plodonosni, da svaka misao ima težinu, sadržaj. Svaka njegova pesma nosi nešto lepo, životno. Za same te ljude od kojih je on to zapisivao i susretao u Donjem Visoku, to je Lukanja, Pakleštica, kad kaže on okamenjena sela, on očekuje da tu niko ne živi. Međutim, kad se pojave oni ljudi koji mu pružaju gostoprimstvo, dobrotu, ljudskost, a svaka, kaže, njihova reč je biser, iskazani biser. Učestvovale su i članice grupe Zlatno grlo. Iako u 7. i 8. deceniji, one aktivno učestvuju u programima koji neguju tradiciju pirotskog kraja. Mi se družimo bez nekih posebnih obaveza, radi rekreacija, druženja, radi lepog druženja i da zaboravimo jednostavno na svakidašnjicu. Trudimo se da pripremamo priredbe, to nam je zadatak koji smo same sebi zadale, i to na našem jeziku, na jeziku naših predaka. Naše priredbe su prema našim mogućnostima i prema našim godinama, prema našim pre svega sposobnostima, jer sve u grupi su stariji ljudi. Također pevamo i pesme iz našeg kraja, naših krajeva, tu iz Pirotskog i okoline. Realizaciju projekta sufinansirao je grad Pirot. Tradicionalni 13. festival UFES u Babušnici održan je minula dva dana. I ove godine organizovan je bogat program. Festival su organizovali Dom kulture Babušnica i Kancelarija za mlade. Sinoć je nastupio bend Karpinus iz Niša, a potom je koncert održala i Goca Trže. Ja sam prvi put u Babušnici, moram da priznam da sam izuzetno lepo primljena i da su ovdje ljudi koliko gostoljubivi
kopu. Ja to jako volim i ja ću glavno da pevam svoje pesme, jer imam koliko da bi mogla držim tri ovakve koncerta, ali čemu ću glavno pevati svoje i po neku tuđu koja je onako u mom pozoru ili koja se ne zna. Tradicionalna manifestacija Rafting na Niševi biće organizovana u subotu 10. avgusta. Okupljanje učesnika je u 10 sati kod zatvorenog bazena, odakle će biti prevezeni nizvodno od sela Poljska Ržana na mesto predviđeno za početak. Sportski centar pripremio je 150 gume za učesnike. Rafting će početi u 11 sati. Dolazak na cilj kod dečijeg igrališta kod Golemog mosta predviđen je za 12 sati. Za sve učesnike obezbeđeno je osveženje i tradicionalna riblja čorba. Organizator raftinga je Sportski centar Pirot. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Ostanite sa nama, želimo vam prijatno večer.